duhovitost je Božji dar. Nema natezanja kad je reč o duhovitosti. Kažete, otišao Piroćana, otišao kod prijatelja Piroćanca tamo i ovaj mu Piroćana kaže, abre prike, došli si ovdje, nema skoda te počastimo. Te gledaj kad si već došao, daj polja darku na desata pa si idi. Čekajovice, ja koristim ovo društvo, ovo sve rođeni Piroćanci, ja se ponosim time. Vi ste, pa dobro, su Piroćanci Novomalci ili Novomalci Piroćanci? Kako ih vi doživljavate? Piroćanci što spaja Hajduk Vežbova i Novomalu. Ja sam kapija. Da, Mando, jesi ti Piroćanac ili Novomalac? Čekaj sad, nema gledaš tomu. Moja teorija je da su Novomalci Piroćanci. Je li tako? Da su Novomalci Piroćanci. A Novomalci, a oni samo žele da budu Novomalci u nekim situacijama, kad treba dobiju nešto kao za poljoprivredu, onda se pišu kao Novomalci. Znači, smatraju da su građani, je li tako? Dakle, sad više nema obrada njiva, nema oranje, nema kopanje i sad su... Nema subvencije, nema ništa i sad su građani. E, čekaj, Jovice. Kad su mene pitovali na fakultetu, kažem Piroćanac, kaže, a gdje je to Piroć? Pa kaže, to vam je predgrađe Nove Male. Čekaj, Jovice, vi imate neku krv Novomalsku? Ili navijate za Panajotovića? Mogu učiti. U njegovom društvu ja moram da navijam za njega. Hvala, hvala. Dolazim na sociologiju, kod Mihajla Markovića, čuveni Michael Bill, u Ameriku intervjuo. I ja posle nekuće izgovaram. On kaže, izvinite, koje ste vi nacionalnosti? Pita me na ispitu. On kaže, Piroćanac. A on, pazi, nacionalnost Piroćanac. On se zasmeje, kaže, kolega, položi se. Manda, ti kad kažeš u Skoplju da si Piroćanac, ti nemaš mekoća. Mesto Piroćanac, oni misle Piroćanac. Tako da me ne znaju kao Piroćanca. Ne znaju ti? Ne znaju. A Manić? A bre, Manić ima tamo i srpska prezimena, ali u svakom slučaju svi znaju da sam prilepa. Pa, jesim ti to demato, a Mambra... Ja demantujem koliko mogu, ali šta da im radim? E, čekaj, Jovice, vi ste ovde, ko je stariji, vi ili Manda? Ja sam stariji. On je stariji, mnogo stariji od mene. Tri meseca. Pa to li... Sedam. Ja sam januar, on je oktobra. Koje godine? 33. 33. Ali ću ipak od Čekajovice da... Evo šta, vi ste počeli jednu priču. Ja sam malo pre sa Dunjom Činče razgovarao. Generacija tu 36. Toma mi je rekao, Panajotović, moj učitelj, da je to jedna od najpoznatijih generacija gimnazijskih, Cova, Beci, Crnja, evo Dunja, ali i vi ste poznati. Šta karakteriše te pirotske generacije ranije? Šta karakteriše Piroćance? Ja mislim uopšte Piroćance da jedna marljivost, ne znam da li će Toma da se složi sa mnom, jedna marljivost i... Inteligencija. Dobro, pitanje, dobome, ali s obzirom da smo mi prilično ovako oskudni, tako da je to jedan pasivan kraj, nema šta drugo da radiš nego da se boriš i da dobiješ, da stekneš neki kvalitet kojim bi mogao dalje da napreduješ u život. Ako imaš sve i svašta, ako ti je baš ta milion milijarder, tebe baš briga da ćeš nešto da radiš ili ne radiš. Ovako kad si malo siromašan, tako, onda nemaš drugo nego da se trudiš da postigneš nešto u životu. To je marljivost, mislim. Jedan moj drugar kaže, gladni pobeđuje. Ko je gladan, on želi da napravi nešto u životu da bi bio sit. Slažite s tom teorijom? Moguće. Nisam da stišao s tome, ali ima tu istine, provatno. Aj, to će nešto sa sociološke strane, ali prvo Mandu da pitam. Samo da dopunim nešto. U to vreme, mi muškarci, kao deca, svi roditelji su računali da ostanemo pored njih. A ćerke koje se rađale, išle su vani, kad se udaju. Plan je bio da sin nasledi oca ili da radi nešto, ali da je vezan za porodicu. Međutim, baš u to vreme se menjala politika, roditelje
i posle mojih sestara i mene poslaše u inostranstvo da studiram i tamo sam ostao. I tamo, dobro, vi ste pevali i ovde, a tamo ste baš... Ne, nije pevanje u pitanju bilo, u pitanju je školovanje. Kako? Buka živa. Pa dobro, Makedonija u to vreme nije bila inostranstvo. Ja tako kažem. A, ta. A ne, ja sam u, ne znam da u poslednjoj ili 15. slobodi najavio da su Srbi proglašeni za poslednje pari Evrope, za genocidan narod, za najgore narod na svetu. Ispalo je da mi u stvari nismo najgori narod na svetu, nego smo najtalentovaniji narod na svetu. Jer smo u košarci, u tenisu, u waterpolu, u odbojku, tako osvajali grdne medalje. Znači, držimo predavanje nacije kao što danas drži Jokić, Nikola Jokić. Umaju u matematici. U matematici da ne govorim i tako dalje. Znači, to isto važi za, za Piroćance. Kaže, Piroćanci su skrčali, ali su ovako i onako. Kada pogledate istoriju Pirota i pogledate koje se obeležuju istoriju Pirota, koji talenti, koji, da ne govorimo pobednici na matematičkih igrama, da, kada pogledamo 50. godine, toliko talentovnih košarkaša nije bio u Velikoj Jugoslaviji. Gilac, Coa, Crnja i tako da je generacija koja igrala sa Galatasarajem. Evo Kari sad deli lekcije. Kari Pešić, da bome posle toga sledeće godine. Znači, Pirot ima čime da se ponosi. Uopšte ne mora da se studi neki koji ga smeštaju u grad koji nema nekakve veličine i tako dalje. Naprotiv, i u fudbalu smo imali izuzetne generacije, izuzetne ljudi koji su obeležili jedan period. Naprimer, 60. godina naša generacija koja je igrala, počeo od Uroša, Čef, Ljopša, Ota i tako dalje, Cikan, Živora i slično, je napravila rezultat. 78 datih 9 primjenih, to nije zabeleženo u istoriji. Nažalost, izgubili smo zadnju utakmicu zbog sudije, gdje smo ušli u drugu ligu, ali je dobro, kasno je to kompenzirano, ušli radnički u drugu ligu. A umetnost? I na, da, umetnost i da. Ćemo umetnost. Minči. Tako je, tako je, tako je. Bilo je, ne, izredno, da ne govorimo o muzičkoj umetnosti. Nišlije, znači, koji su, sećam se kad smo u Nišu bili kod, kako se zvaše onaj čovjek što je bio s tobom u vojsku. Naš prijatelj koji je Čokarije. On kaže da su 50. godine Piroćanci bili najtalentovaniji muzički orkestar u celoj Srbiji. Da su Nišlije bili mala deca za njih. Njemu je Jovica u vojsci tamo držao predavanje iz muzika. Iako je kod Čokarije posao zvano vrhunski muzičar. Ovde, Manda, koji je živa legenda, Tomislav Manek. Znači, čovjek koji je najuspešniji muzičar u istoriji Radio Skoplja, pazite. Niko to u Pirotu ne beleži. Kao mi smo svi. A nije niko. Nije niko. Evo, beleži neko to. Ali, kao što, kažem, kao što Srbima vlada to da su najgore i najgore, tako i o Pirotjancima kao škrticama vlada, niko ne govori o Pirotjancima kao izuzetno talentovanoj naciji. Bravo. E, sad, Manda. Bili smo broj jedan. Znaš šta hoću da kažem? U Makedonci, koji su, kad je pesma u pitanju, broj jedan. Da ti tamo uspeo da se nametneš i budeš broj jedan. Kao Piroćan. Pa to je poseban dar prirode. Ja sam to napredio od majke i taj talenat sam počeo u Pirotu. Slušajte, čekaj, Jovice, ovo pitat ću sad vas. Taj talenat sam napredio od majke, a Jovan Jovanović je napravio od mene takav repertoar da kad sam otišao, odmah sam išao u živu emisije Radio Skoplje. Sa Baderom i Sarijevskim i Dragicom Nikolovom i tako dalje. Tako da do dan danas ima mnogo pevača, ali da pevaju u živo mnogo je teško. I nema ih. Nego playback je danas pevaju. Čekaj, Jovice, kad Manda i ja razgovaramo o muzici, o pesmi, on najpre pomenja vas. Preteruje. Crkva ta. A što crkva? Tu smo vežbali, pre da odem za Skoplje. U crkvu? Da. Šta? Prvo, posle oslobođenja, odmah tu su okupirali tu ove crkvene prostorije omladinci. I to je bilo omladinsko. I to je bio jedan klavir gde smo mi vežbali. I mi, a popovi su bili u drugoj. Oni poju tamo nekakve svoje opele, a mi ovde drndamo sa štakle. Jedni drugim smetamo, ali nema veze. Radimo. I sa tim repertoarom bio sam broj 1, 51. 52. kad sam bio Skoplje, odmah sam išao na žive emisije. Čekaj, Jovice, ja iz priča znam
da su u gimnaziji na košarkaškom bile igranke, da smo, da smo tu imali orkestar koji je bio čudo, da to ne postoji više. Pa ne postoje ni... Dobro, vi ste skroman čovjek, ali ajde malo da, kako ja to kažem, da se razvijemo, da pričamo o prošlosti. Ima mnogo više muzičara, koji se bave muzikom nego što je bilo tada. Međutim, oni su se svi orijentisali na da, električne gitare. Da, to je više gitare. Tezga je više. Električne gitare. Mi smo imali i trubu i saksofon i ne znam šta smo imali i tako dalje, tako dalje. Toga više nema, tih ansambala nema više. Ko je sve svirao, Čekovice? Koji sve svirao? Truba... Toma, je li tako? Drugu je Toma Aleksić, Mile Pop, Banze Sviro, tenor saksofon, onda Aca Burić je, i on je svirao trubu, a svirao i violinu. I mislim da je on najtalentovaniji od svih nas koji smo... I sekretar opštine je svirao trubu i violinu. Mile Ćirić. Mile Ćirić, da. Sanko Redić je svirao prvu violinu. Manda, koje su tam pesme bile popularne? Bilo nešto naše? Ona na prvom CD-u, Kre naše lipe stare, ispričat ću vam svoj roman, Maribel, ne znam. To je sve sam... E, to su sve vaše pesme, ili? Ne, to smo mi skidali sa... Ne, ali od vaših pesama. Šta mi od naših? Od vaših, lično vaših. A ne, lično on ima jednu, dve, tri, ne znam koliko pesama, ja imam jednu. I tu se završava moj kompozitorski opis. Šta je Čekaljavićem? Pesma o Pirotu. Pirote grade. To? Ne, to je moj. To je sada najnovije. Ajde, pevaj. Bilo je ono, moj Pirot je divan, tu prvu ljubav imam ja, i zato ću uvijek da sećam se na moj grad. Za mene si bio, pa ma gde ja bio, o rođeni hrade, Pirote moj. A ko je tekst pisao? I moja je. To je njegov. A, ti si stari ljubavnik Pirotski. To je bila prva kompozicija o Pirotu i čuješ da je na tom radiju bila kao himna početak. Tako je, svako jutro sam počinio tako. I Zaječara, kad ste imali zajedničke emisije, počinjeli se to pesmo. Čekajovice, još jednu samo priču da otvorimo, pa ću nekad da vas kupim ponovo. Gore na ploči gde urošimo. To više ne postoji. Ajde da se, dajte, evo, vi veterani, dajte da to vratimo. Ali prvo ne, da se prisjetimo to. Ne može to da se vrati. To je... Drugo vreme. Prvo ne postoji ta ploča, mislim da je ona razrovana. Pozorište je bilo gore. Bili su pozorište predstave, bili su te večeri. Igranke bile. Međutim, to ne. Ja sam sada... dete bio kad su me vodili gore. Pa da, ali sada igranke nisu uopšte u modi. Ne, ali gore, Uroševa atelje, ova ploča, svirke. Da. Da. Očišćeno staza naviše. Ma kako, tu je narod da, hrlio, tako. Gore, hrlio narod gore, pa su tu bile te večeri sa mnogo muzike i tako dalje. I verovatno su te neke ljubavi stvarane i rađene se te... Međutim, nema od toga ništa. Kada sam ja jednom sa Ljubinkom, pošto ona tela piše nešto za njen, ne znam koji rad, tragao sam za onom pećinom. A mi smo svakodnevno ulazili u tu pećinu tamo. Tragali i nisam mogu uopšte da je pronađen. Najverovatnije da ni sad tu ploču tu ne bi umeo da potrefim. I ne verujem da ona postoji sada kao ploča. Vreme je upropastiti. Neško, šta me interesuje, nešto iz svog vremena što bi možda trebalo vratiti. Recimo, ja ne mogu da prežalim baštu starog doma armije da tamo naprave ovu zgradu, bilo je 1000 mesta gde je moglo. Slažem se potpuno, to je bio jedan od kulturnih centara Pirota gde se okupljala omladina leti, pogotovo u vreme kada dođu studenti iz Beograda, to je bio prepuno. To je bio prvo borovi, prelep ambijent, restoran i tako dalje, muzika jedna. Čekaj, ja bih se pomenuo i igranke, to je... Da, igranke koje su okupljale velike... I štete što to nije zadržano kao simbol Pirota, nego je uništeno. Mogu da se napravi arhiv bilo gde u Pirotu, ali ne baš tamo. To je jedna od najvrednijih lokacija gde je trebalo sadržati stari duh Pirota. Stari duh koji je podsjećao sve generacije na ovo što je Pirot nekad bio. Nažalost, neki nemaju sluha za to. To je tako. Škajovice, sređen je kale. Međutim, postoji ono iz onog vremena
da je tamo bila bašta. Bela je radio, koliko se sećam, i u Srbiji i tamo. Bila je ona školjka gde je orkestar bio, da. Tu je Boško Banza, Boško Antić, sa svojim ansamblom svirao i mi smo tu svake večere odlazili. Tu smo i proveli, odnosno proslavili svoje matursko veče. Otidemo ta, u to vreme se nije matursko veče slavilo kao što se danas slavi, pa ideš u Trs da garderobu obezbediš i tako dalje. Nego smo mi, ne znam, nekoliko nas, otidemo tamo u Kale, sednemo u jednu ćošence, čak nije bilo ni sprao šafa, popijemo po jednu bozu ili šta je bilo, šta znam, i to je bilo. E, onda smo pravili serenade našim profesorima. Jordan Stefanović, koji je bio strašni krepet za nas, on je tu negde stanovao, tu negde. Otidemo, počnemo da sviramo, on lepo izađe i počasti nas plašicu rakije i to. E, onda otidemo, ajde, kod mamice. Mamica koja je predavala francuski jezik, ako se sećaš, tako. I otidemo kod nje. A ona, pošto smo je zvali mamica, to znači ne bez razloga, jer ona uve sinko, bila je ko majka za nas. Ali otidemo tamo ispod njenog prozora, počnemo da sviramo i neko reče, bešta je mamica, mi zaglavimo na prtar. Od nje se uplašimo koja nam je bila majka, a od Jordan Stefanović koji je bio strah i trepet, ona se potrastio. Napomenimo i Kupatilo, dole, Kupatilo gradsko je bilo tamo. Kupatilo da ispod Sarlaka. Šta sam još? Dobro, mislim da smo mnogo kupali. Srbija i pozorište. Onda, kafana Srbija i pozorište. Još jedno mesto predivno. Posle svih koncerata naših od Srbije otiđeš tamo, počasiš se. To je finale. Kafana Srbije i pozorište. Tako je. I mene 50. godine, Paun, malo na humoristički način on govori kako me je primio. On je bio upravnik pozorišta, svoj otac. I uzme karte da otac i majka dođu na tu predstavu, a ja sam bio pote, onaj šeger u zoni Zamperove. I odigram ja to dobro i sam srećan i za njem oni me čekaju i pitam oca, je li vam se dopala predstava? Lepa, lepa predstava. A ja, otac kaže, ja tebe ne vidim. Kako moja majka, kako onaj šeger? A ti li si bio šeget? Ne, dobar si, dobar. Najveća pokora u životu mi je šeget. Jedno me prepoznao. Kaže, kako je postao glumac? Kaže, kako sam postao glumac? Za Pauna će sada prekontrolovati. Igrao je futbol za Novu Malu. E, tako. Šta si igrao, Manja? Pujma nema. Navalni igrač. I otide Paun da gleda Mandu, igra futbol. Kaže, dečko, dođi ovamo, vidim da glumiš futbalera. Ja, ako si već glumac, dođi ti u pozorište da ti damo. Je li bilo? Bilo je. I sad je moj unuk postao pa filmski glumac. Znači, porodica glumačka. Znao da je Paun znao da idemo talente. Škajovice, dobri Neško i Tomo, oni su nešto mlađi. Tomo je nešto mlađi. Nemoj da negaš, imam teško pitanje za te. Srbija, mnoge kafane, drugačije, dobro, vremena ne mogu se uporede, ali ono što ljudi nose u duši, to je najvažnije. Vi ste volili da se okupljate, da... Hvala Bogu. Okupljali smo se i kod Srbije, popijaš kafu, možda još nekom mezenci i tako dalje. Da. Ali, šta znam, u to vreme nismo imali televiziju pa te ništa ne okupira kod kuće, tako. Nego izađeš da se nađeš sa društvom da razgovaraš. To je bila kafana ili možda tu neki još na keju i tako dalje. Neško, ali kuće je ovaj. Posle igranke obično ne idemo kući. I ja im dam ideju ovde, kako se ovo selo kod groblja, gore? Gradišnica. Tamo smo imali vodenicu, struja se proizvodila, puno vlačaru i sve ostalo. I posle igranke odemo u to imanje mog oca. I celu noć se zadržimo tamo. I kačama su nam pravili. I stvarno društvo bilo veliko. A on je jedinac, Jovan Jovanović. I njegova majka su... Kivica. Nema ga. I dođe kod moje majke. Se pita, gospođa Ljubice, je li tu Toma? Kaže, nije.
i moj Jovan ga nema. Pa što se kireš ako su živi će se vrate? Nikad više gospodja Lepa, njegova majka, nije dolazila kući da pita gde. Dobro, ali njegova majka imala sedmoro dece, pa baš briga. Dok prebroje koga ima. Jedan više, jedan manje. Ako su živi će se vrate, šta je u tvom vremenu, čuli smo njeg, šta je u tvom vremenu bilo onako najinteresantno? Gde ste izlazili, gde ste šetali, po nešto od ovoga što su... To su bili ostaci tog vremena u kome su oni živi. Da. Znači, još su se održavali igranke. Znači, igranke su bile ili u domu jedna, ili u sali gimnazije. Da se sećam u sali gimnazije. Bila su i matineja. Tako, i matineja su bila. U sali gimnazije, ja se sećam da sam peo na igranke. I to je bilo, takva je gužva da su morali redari da stoje na ulazu, da ne puštaju neke koji će izazivati nered. Mora da bude jedan nivo i tako dalje, da to ipak da se zadrži. E su kravate bile obavezne? Ne, nisu. Nisu, kravate, ali je bilo kulturno ponašanje. Da. Kasnije se već to poremetilo, se počeli dolaze neki zivniče koje su dobro. Igranke i sa razvojem kafića. Izgubio se smisao postojanja igranke. Sada u svakom kafiću imaš igranku do 4 ujutru. Ali igraju ne uz stare gradske, uz stare šlagire, nego igraju uz pesme Karleuše i tako dalje, neke koje da cedine kose na glavu. Znači, šaše, lovim rukama Karleuše. Tako da je ta islamizacija kulture koju se napred vidio od 80. godina, nažalost, zahvatila Srbiju i mladi uživaju u tome, a to je tragedija. Nažalost. Čekaj, Jovice, iz onog vremena, gledajući ovo, generacije su prošle, da tako kažem, dok ste bili profesor i direktor. Gde ide Pirot sad? Nema mnogo uvjera gde ide Pirot. Međutim, ne samo Pirot. Ja mislim da se uopšte Srbija transformisala u nešto što meni ne prija. Ja Pirot nosim u duši, ali Pirot iz onog vremena kad sam ja bio mlad. Kad je sve bilo drugačije. I druženje je bilo drugačije, ljudi su bili prišni. Sve mi se čini da Srbija ide na razjedinjavanje i raslojavanje tih društava, druženja i tako dalje. I mislim da nisam ja oduševljen putem koji ide Srbija. Nisam oduševljen. Što se tiče života ovde u gradu, uslova, svega što se događa? Misliš kako izgleda sada u odnosu na... Da. Pa dobro, sigurno da imaš mnogo što šta... Ljudi, navike, karakter i ponašanja sad u odnosu na neka vremena, druga su potpuno drugačije. Apsolutno drugačije. Mislim da su više ljudi sada orijentisani na to da zarade neki dinar nego da jedni s drugima, da druguju, da se posećuju. Brat se ne viđe. Brat i brat se ne viđe. Pa ne vidio se, navjerovati, ne znam, tu ti je brat Paradovski. Evo tu je, Neško, sociološke gledano, onaj Pirot i ovaj Pirot, naravno vremena su različita, ali šta bi mogli nešto na Pirotsko da čuvamo stalno? Ja se za to nekako ne borim, nego želim da živim u navikama starim Piroćanaca. Meni je dosta taj duh ovom Pirogu kome smo... Dakle, evo, ja se lečem danas. Prvo, ne postoje one kafane stare u kojima smo se družili. Zna se, znači u staroj Srbiji sedi čikanita biti profesor pored prozora, čita politiku, njemu se donosi naše rakijica, taj kašnjiva, ovome se donosi to, znači postoje jedan ustaljeni red tog starog gradskog Pirota. Nažalost, sve se poremetilo sa tehnološkim napredom. Tako je, tehnološkim. I naravno globalizacijom. Ono što nama nameću se zapada, a to je ta tehnologija koja uništava i bubne opine i mozak i tako dalje, ispiranje mozga. Najviše mozga. Da. Uništava ono što je bila najveća vrednost ovih sredstva. To je, znači, duh, druženje, kolektivna solidarnost. Nema više toga to što ti kažeš, bracama. Nema druženja. Teško li je? Evo to i manda. Polako se vraćaju te stare etno kafane i tako da. Dakle, nudi se neki navik i sad se to teško može da spoji jedno s drugim. Ja mislim da to pravi potez, da se vraća stari duh, makar kroz te etno kafane, stare kafane koji mogu da privuku ljude koji imaju kulturu, koji imaju kulturu druženja pre svega, muzičku kulturu, koji ne nasedaju na islamizaciju kulture, na ono što nudi zapad, sa totalnom uništavanjem
ovaj, i sluha, i duha, i sve, i tako dalje. Tako da, ako se to nastavi, to je jedan dobar trend, ja bih volio da se otvara što više takvih objekata koji će da privuku ljude koji mogu da uživaju u tihoj muzici i u pravim rečima, znači koji te dirnu. A ne one koji ti razara bubne opne i ne možeš da razgovaraš s čovjekom na pola metra, nego mora staviš šake da bi mu rekao šta misliš, što je. Gde god, ja bežim sa svadbi jer je to tortura za ljudski mozak. To je takvo urlikanje, to je takva buka da čovjek ne može da razgovara sa čovjekom koji sedi pored njega. Čak kad ti sam organizuješ i kažeš ovo, molim te, ja te plaćam toliko i tako da je velike pare, da bi se svirali gospodsku animir muziku, da ljudi uživaju da bi. Ne. On od početka počne da uliče, ljudi beže napolje, zlaze i kaže, slušaj, molim te, ja sam dobro goste da uživaju. Kaže, ako kome se ne sviđa, neki zađe. Ja sam u Nišu. Svi su izlašli napolje jer ne mogu da slušaju. Tako je. Evo šta hoću da spitam svu trojicu. Da. Izvinite. Nekako treba, evo, mi imamo tragove prošlosti, imamo te kafane, ajde, imamo Kej, Niševu, može bi tu neki sadržaja, imamo Sarlak, ne znam da li neki grad ima brdu u centru grada, što imamo mi, imamo Kale. Imamo Kej. Tako je. Imamo Kej. Da, imamo pozorište, imamo još po nešto, imamo muzej, imamo neke stvari na kojima bi mogli da oslonimo neki pokušaj povratka, ne u prošlost, već u neke navike koje će da zaustave neka... Obojica ste bili prosvetni radnici, danas neću kvarimo raspoloženja, govorimo o ponašanjima, o tome da niko ne sme ništa učeniku da kaže, ali ovo što su tragovi prošlosti, ajde da ih oživimo, da ojačamo i da mlade učimo tome. Imamo muzej, pozorište, biblioteku, imamo taj radnički, imamo još mnoge stvari koje su stare pirotske. Imamo mandu koji povremeno dođe. Ja sam za te stare koncerte kao nekad što ste vi imali kut, Prave Bošković Pavle. Mislim da će vrlo teško... Vi ste rođeni... Kažem, vrlo teško će da se vrati taj ambijent iz nekadašnjega Pirota, jer Neško kaže, kad otiraš u neku kafanu, onda trešti muzika i ti moraš. Ja imam receptu, kad otidem negde, kad muzika trešti, ja uzim salvetu, papirnu salvetu, napravim čepove i bunem ovdje uši, jer ja ne mogu tu muziku da slušam. Može da se napravi jedna kafanica, da bude to eto kafana i šta znam, da bude ambijent kao to, ali kad on pušti preko zvučnika, kad pušti neku muziku, i što kaže Neško, ako treba da begaš iz toga, jer ne možeš da izdržiš to, onda nije to, onda badava. Manda, kad dođeš u Pirot... Ovo ćeš, samo mena, ovo ćeš da montiraš pre ovih razgovora. Montirat ću, da. Toliko sam volao Pirot, da sam celu ekipu televizijsku iz Makedonije odveo ovde da snimim te pesme koje sam pevao onda na igranci. Zahvaljujući vam, da. I dođemo mi ovde. I zatvoriše nas. Kako? Zatvoriše nas u Pirotu za vreme Miloševića. Šta radite? Prvo na Kale snimali, moj Pirot je divan u moju pesmu, pa onda na Kej i sad smo trebali uživo da snimimo sa Kivicom u gimnaziji. Ispred gimnazije dvoje kola policajaca, zagradiće nas, šta radite? Rekao, snimamo. Aha, telefonom ovo ono, Kivica stoji ispred gimnazije, čeka da uđemo i odvede se u policiju. I meni kaže, ajde priđaj sada, a ekipa napolje. Kao sumnjivo lice. Ti si manda bio sumnjivo lice u svom gradu. Sumnjivo lice. Ma nastradaš je ovi iz Makedonije sa kamerama, hoće da im oduzmu kamere. I Kivica setio se slučajno nekog Đorđevića koji mu je bio učenik. Živković. I ja ga me mandu u apsiše. Zašto? Pa to je jedan gare, peva čovek, a oni u apsiše. I mene ulazi neke drvene stolice, ajde pričaj. Šta rekao da pričam? Pa pričaj šta radite? Rekao, pevamo. U među vremenu dok on se slušavao, Kivić se javio tom Živkoviću i dolazi jedan dežurnik, kaže, oslobodi. Tako mi snimimo te pesme o Pirotu što pevam, sa ambijentom i ovde i nekom manastiru tamo u gimnaziju živo, on svira, ja peva, učenici slušaju, aplaudiraju. Tako da smo dobro prošli, zahvaljujući načelniku i Jovanu Jovanoviću. Manda, ti kad dođeš ovde, gdje tražiš svoj Pirot ranije?
ja Pirot gledam u srcu, u osjećanju i toliko sam srećan i pun, tako da ne vraća mi se više u Skopje. A gde je tvoj Pirot ovde kad dođeš? Pirot mi je Hajduk Veljkova i kako zove ovo? I Gendur. I društvo koje je još uvijek bio. To je Pirot, ja bih rekao, najviše. To je Pirot. Čekaj, Jovice. Malo nas je ostalo da bi uživali u onome što je nekada bilo. Sve nas je manje. Bar u sećanjima, tako da se vraćamo mi u to vreme. Znači, malo da sanjamo mi taj ambijent. Pa još jedno... Snovi su prekidani. Da. Još jedno teško pitanje za profesora. Evo prvo jedno, ajde Manda, ti. Najteže mi je sad kad prođem pored starog doma armije, koji ga, momentalno su ga srušili. Tu mi je bio život. Pa i profesori koji su živjeli u okolini nisu mogli zbog mene da spavaju. Jer sam pevao noću, pa profesor kaže, ajde, zbog tebe ne mogu da spavam, izađe da se ispite. Ima samo jednu anegdotu u vezi s njim, pošto smo mi pevali, svirali i tako dalje. On je tako labavo sa matematikom stavio, ja sam mu bio mentor i tako dalje. Izvede ga Branko Ignjatović, profesor matematike, kaže, ajde Maniću, dokaži mi Pitagorinu teoremu. Mana se misli, gleda kude Pitagorina kvobeš. Profesore, mogu li ja, ajde, neka Jovan Jovanović dokaže tu Pitagorinu teoremu, pošto on to bolje zna, a ja za vaš, za vašu dušu da vam opevam jednu pesmu. Karikiram vam, dobro. Koliko si imao iz matematike? Učio sam, kako se znaš, oni teoreme, dok on igra tenis u svom dvorištu, ja vedam to vreme kod njega i dobijem prelaz do ocenu. Nešto za kraj. Za kraj, evo... Samo ja da postavim pitanje. Sociološki, svakako, ti si rođen ovde. Još nešto ću da kažem. Ovde sam živo u Petrogradu. Vaši roditelji su poznati ljudi. Čika Drakče, otac Čika Jovice, je, da, čuveni Đuda koji je bio i predsednik Radničkog i pomagao i... Omladinca. Tako da, nije slučajno što su ta vaspitanja sa kolena na kolena. Ja se ponosim svojim roditeljima. Evo ga Milan tu, on je nova generacija, tako da njega neću ništa pitan. Kad bude u vašim godinama, onda mandati tvoje roditelje. O roditeljima govorim. Mi smo dobili to vaspitanje i tu pripadnost Pirotu od tih starih. Čega Drapče, Đuda, Paul, tvoji roditelji. Oni su nam, da tako kažem, zadojili su nas tom ljubavlju prema Pirotu. Pa roditelji? Svaki roditelj, ja sam bio u planu kao drugi sin, da ostanem ovde, pored oca i moj stariji brat. Međutim, vremena se polako menjala, sestre moje polako su išle na sudije i kaže, ajde ti idi prvo da budeš čirak cipela. Tu pored nacionala je bila jedna mala radnica. Kaže, nema mesto, Čika Pero, nema mesto za njega, nema stolica, nema ništa. Ja sam srećan što nema mesto, a kao razočaram i dolazimo kući i moj otac kaže, nema meso da bude tamo čirak. Pa gde su sestra, nek ide i on. A pre toga je moja sestra bila u Skoplji, ajde ne plaćam kiriju, duplo, ide ti si on. Znaš ovo? To je čuveni Đela, poznati Beograđanin, a još to znači... Da, disident. Neško, za kraj, se promenila po karakteru ta vješnost Piroćanca. Ko je Piroćanac sad? To je neka mešavina starog i nekog novog Pirota. Da, da, svesti, ja... To što je meni moj otac Drakče, Lutka, koji je brata bio broj jedan. Čovjek koji je bio gradsko vrednje, koji je mene ugradio sve te gradske vrednosti. Ja sam imao mogućnost da živim bilo gde od svih. Znači, ne postoji lepši grad za život. To je moj Uroš, sin. Tako sam ga vidio da je on ovaj Pirot. Ono što hoću da kažem, da mi ovde koji smo ostali kao i poslednji čuvari, čuvari te kulture starog Pirota, ja predlažem da se mi kao
stari Piroćanci, naredne nedelje okupimo, znači svi koji žive u muzici, u staroj muzici, da se okupimo, da nabrojim sad, recimo, pored Jovice, Pivice, Mande i tako dalje, da tu bude i Tošica, da tu budu još neki u Pirotu koji... I da to bude tradicija da se stalno okupimo. Da se okupimo, na primjer, u kafani Desetka, tamo onom, da uz laganu muziku da živamo u tome i da pokušamo... Da, i da otvorimo neke priče. Tako, da otvorimo i da one ljude koji uživu u toj muci, pogledamo da ono živi zajedno sa nama. Kada tu bi recimo nabrojio dr. Sašu Ilića, koji je izvanredan muzičar koji svira na gitari i peva neke pesme, peva na mene. Ne, ali pre svega, Saša Ilić je čudo. Rođene Piroćanci, neki će pevaju, neki će pričaju, da time utičemo na ove generacije. Tako, mislim da je to... Ja se plašim da... Za početak. Da ćemo potonuti. Tako, za početak znači... Za početak da ova ekipa ovdje koja je... Evo mi pokrećemo ideje, da. Da bome, evo i tu, znači, evo za dobro. Da pokušamo da ljude koji cene te stare vrednosti Pirota kupimo na jedno druženje večernje uz muziku bez ozvučenja, bez probijanja bubne opne i da to postane neka tradicija, znači da pokušamo da priključimo veći broj ljudi, da to ne budu pesme, neću da nabravim sad kojih novog kompani pevačica, ali to stvarno je sramota za i za srpsku i za našu. Da, sad su popularne nevladine organizacije, ja to ne bih tako zvao, možda kao klub Piroćanaca, kao okolo srpskih sestara, da napravimo nešto što će imati instituciju i težinu, neke poruke, neke reči. Da, ne, to ne. Čekaj, Jovice, evo i vi za kraj, Džudin sin, ranije kad se govorilo o Džudi, znalo se ko je on. Ko je deka Džuda bio? Čeka Džuda ko je bio? Bio je dobro tvor. Počnemo od, on je verovatno od Karla Skacera nasledio humanu crtu, jednu crtu. Tako da je on ono što je imao, to je davao i za omladinca i za mnogo to šta, i za pozorište, jer on je u pozorištu radio. Tako bio je glumac i reditelj i šta znam, i mecena. E sad, meni je teško da govorim o svom ocu i u superlativima, da o njemu govorim, to je verovatno... Da, ali kako sad sve to, sa oca na sina, vaš sin je isto skroman, fin dečko, vas pitam, kako da utičemo na to da se menja taj krvotok? Kako da menjamo krv na zrnce? Ovo je nešto o vaspitanju, malo ću sreći ovde. Ja mislim da su majke bile te koje su vas vaspitavali. Majke u to vreme nisu radile. Uglavnom su muževi... Bile su brižne majke. Da bome, oni su bile domaćice. I tu smo mi stekli to vaspitanje od majki. Malo manje od očeva, zato što su očevi morali da budu angažovani na nekim drugim poslovima da obezbede život skroman. Međutim, sada i žene i muškarci rade, jer tako je vreme da oni moraju da rade da bi se postiglo nešto.